Na naziv iznad člana 67. i član 67. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Zoran Živković i Vladimir Pavićević. Molim vas, gospođo Čomić, nemojte dobacivati. Vlada i Odbor za privredu, regionalni razvoj, trgovinu, turizam i energetiku nisu prihvatili ovaj amandman, a Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Da li neko želi reč? Da, narodni poslanik Zoran Živković, izvolite. Ugovor sa US Steelom je potpisan avgusta 2003. godine, toliko za pametne i pismene. A najgora kombinacija, imate mogućnost sagledavanja stvarnosti... Gospodine Živković, molim vas, mi smo na amandmanu na član 66. Ja ne znam na čemu ste vi, ja vam govorim o onome zašto sam se javio za reč. Gospodine Živkoviću, ja razumem da ste vi umorni. Ne, ja nisam umoran, ne možete vi da definišete ko je ovdje, šta ste vi, lekar?